Pandemija koronavirusa je pored mnogo loših stvari otvorila vrata da se građani Srbije digitalno unapređuju, pa su tako bez većih problema uspevali da se prijave za novčanu pomoć od 100 evra početkom maja prošle godine. Procedura za dobijanje 30 evra izgleda će isto, a prijava počinje u aprilu. Svi punoletni građani Republike Srbije sa važećom ličnom kartom i prebivalištem u Srbiji mogu se prijaviti za naučanu pomoć. Korisnici socijalne zaštite i penzioneri bit će automatski prijavljeni, dok se ostali mogu prijaviti putem portala e-uprave ili pozivom na broj telefona. Prva stvar koju treba uraditi jeste da se otvori pretraživač i ukuca sajt uprave za trezor. Nakon ulaska na sajt, klikom na dugme podnošenje prijave, bit ćete sprovedeni do dela gde treba da unesete svoj jedinstveni matični broj građana, broj lične karte, ali i odaberete banku kojoj biste želeli da vam novac bude uplaćen. Potvrdom saglasnosti i klikom na pošalji zahtev, procedura je gotova, a klikom na provera statusa prijave moći ćete da pratite da li vam je novac uplaćen. Podnošenjem jedne prijave građani stiču pravo da podignu obe uplate od po 30 evra. Ukoliko nemaju tekući račun otvoren u banci, građanima će biti otvoren privremeni račun koji će se zatvoriti onog trenutka kada oni podignu novac. Paket mera podrške srpskoj privredi i građanima ukupno će iznositi 2,5 milijarde evra. Po 30 evra biće isplaćeno u maju i novembru, dok će dodatnih 50 evra penzionerima biti uplaćeno tokom septembra.